Razmišljam na koji ću način započeti današnju priču. I često počnem sa uzdahom, kao i sada. Postoje dani kada vam se svašta nešto desi i toliko stvari u jednom kratkom vremenskom periodu da prosto shvatite da ste možda prizvali to sa svojom energijom. Pa, srazmerno sa tim tema današnjeg video bloga bi i bila u tom skladu. Pozitivizma, odnosno dešavanja dobrih i, kako bi se reklo, kvalitetnih stvari koje će moći u nekom narednom periodu najverovatnije da se iskoriste. Kod nas u našem narodu je obično taj neki stereotip da se o tome i ne priča puno, ali ja mislim da taj neki pozitivizam koji pokreće čoveka treba da se podeli. Naravno, ne u detalje što se tiče samog dešavanja dok se neke smernice ne postave kako bi zaista trebalo da bude, ali jeste priča baš u tom pravcu da se nešto novo dešava. Sve vreme dok radim i ove dolare i live performanse pred ljudima, naravno, razmišljam kako bi ja plasirala moj posao i kako bi ga, naravno, pored likovnosti i svega toga što se drži u tom jednom radu, mogla prezentovati na jedan drugačiji način. Nešto što je nosivo, nešto što je upotrebivo i nešto što se zaista pokazalo kao kvalitet u zemljama gde god sam bila. Reč je o brendu i reč je o pokretanju priče dizajna, koji je već na neki način i pokrenut i dobrano je priča otpočeta i postoje naravno jako dobre komunikacije i saradnje sa ljudima koji bi to mogli da realizuju, odnosno da naprave proizvod koji bi ga, eto, ja na neki način osmislila i preko tog proizvoda prezentovala svoju umetnost kao upotrebni predmet, kao nosivu odeću, kao galanteriju, nameštaj i raznorazne druge oblike. Za sve to prosto biram reči, evo kako se sada izražavam, ali zaista za sve to je potrebna investicija. I počinjemo da pričamo na jedan drugačiji način koji nema nikakve veze sa umetnošću, nego je čist biznis i matematika, logistika i sve ono što vodi spravljanju nekih biznis planova u kratkoročnom, dugoročnom periodu i na neki način postavljanja temelja jedne, pored udruženja, što da ne, i kompanije. Da li je pretenciozno to u Srbiji na taj način izgovoriti ili ne? Mislim da sad u ovom trenutku baš i nije toliko važno, ali mislim da je bitno imati cilj i prvenstveno sve te ideje nekako uobličiti u jedan model, u jedan kostur i naravno
razmišljajući u posljednje vreme da li ja to sve mogu sama. Naravno da ne mogu. Mnogo je stvari od organizacije do svih tih nekih ideja koje ja imam u glavi, do novih poziva i nekog opet istraživačkog rada šta i kako dalje. Mislim da ja treba da se bavim ovim poslom kojim se bavim, da svoju energiju usredsredim na rad i da marketing, odnosno management svemu tome, prepustim ljudima koji su edukovani za tako nešto. I igrom slučaja, što je negde po meni jako pozitivno, postoje mladi ljudi, studenti koji su željni istraživanja, koji su željni novih saznanja i koji su također na jedan sebi svojstven način borci. Ne vidjevši ništa loše u tome da se analizira ceo taj moj proces rada, proizvodnje i sve te moje munje koje ja imam, da se uobliče na jedan konkretan način. I mislim da je zaista i bitno postaviti tim ljudi koji imaju sveže ideje i koji su tu sa svojom nekom energijom i pokretačkom snagom inovativni u mnogo čemu, koji su, prvenstveno govorimo o mladima koji su zaista puni energije i naravno entuzijazma i želje za ostvarivanjem. Dosta priče bilo i sa ljudima koji se doškolovavaju, koji su negde mojih godina ili nešto malo mlađi što se tiče marketinga i dizajna. Poučeni svojim dobrim ili lošim iskustvom, nisu mi baš dali neke konkretne smernice na celu tu moju ideju da ja želim da povežem svoj likovni izričaj ili izražaj sa dizajnom. I na jedan način su mi ukazali da ja suviše lebdim, da nisam konkretna i da kada budem imala neke konkretnije stvari i precizne ideje postavila na papir, pretpostavljam već ceo koncept da će mi se oni pridružiti. Sve u svemu ja to negde već i imam, ali takve stvari se ne dele u jednom poslovnom razgovoru i mislim da je bitno negde kroz cijelu priču upoznati sagovornika i afinitete, koliko je ko spreman da zagrize i koliko je ko ambiciozan. Kod mladih ljudi je ta pokretačka energija, želja za učenjem, želja za stvaranjem i naravno za dokazivanjem i za formiranjem neke budućnosti njihove, naravno. I ideje koje oni imaju su mnogo brže i, kako bi ja to rekla, svežije, konstruktivnije od, eto, malo starijih. Juče sam vodila jedan poduži sastanak, ako vam kažem da je trajao skoro 6 sati, gde sam prepričala svoju, eto, jednu godinu unazad. Devojci koja je spremna da uđe u poslovnu saradnju sa mnom, da istražuje i da se edukuje na modelu cele moje priče o umetnosti i dizajnu. Saznala sam da kroz neku priču postoje i naravno
drugi uglovi posmatranja svega toga. I saznala sam da je u jednom trenutku bilo možda i previše informacije. Ta moja energija koja prosto nosi i koja u jednom trenutku može i da zaplaši ljude, možda stavlja na neki test sagovornika i na jedan način samo, da li pretenciozno reći, hrabri ostaju, opstaju, zaista ne znam, ali mislim da je ovo jedna priča za buduće, jedan dobar model za nešto što se može razviti. I sve ovo što sada radim i što pričam, nekako možda pazeći kako i na koji način objašnjavam celu situaciju, možda će i to da bude jedan vid edukacije za mlade koji budu želeli da se bave menadžmentom u umetnosti. To je jedna nova stavka koja je potrebna svima nama koji smo željni da prosperiramo i koji smo željni da istražujemo, a na jedan način ostali smo u Srbiji, odnosno na Balkanu, gde su materijalne mogućnosti ljudi mnogo manje, a i svest što se tiče kulture, umetnosti, dosta je slabija nego izvan Srbije. Da li raditi na edukaciji, da li se boriti sa vetrovima i vetrenjačama, da li čekati neko bolje vreme ili prosto slediti svoj temperament. Devojka sa kojom sam pričala juče, na kraju cele priče je izvukla zaključak da bi cela ta moja energija i ta brzina i sve to što sam ja u roku par sati njoj ispričala, što se meni izdešavalo 2017. Samo 2017. Zaokružila je svoju misao da bi to možda i trebalo u tom pravcu i tim tempom da se nastavi. Da li bombardovanjem svih ostalih, da li traženjem investitora, odnosno biznis anđela, kako je to danas savremeno reći, ili na jedan fini, kulturan i suptilan način čekati sedeći u provinciji da se nešto desi. Da li mi menjamo svet ili svet menja nas, pa nas nekako i edukuje da postajemo brži, da postajemo organizovaniji, da biramo reči i način kako doći do cilja, bit će da je to najverovatnije. I da zaista timski rad može da pobedi, da urodi plodom i prosto da se odrede smernice, da se podeli mladim ljudima koji će za početak negde svoju esenciju prepoznati u ovome i biti na jedan način naučno-istraživački rad, a posle što da ne i jedan reper za njihovo sazrevanje, a i budući posao. Jer ova cela priča kod mene nekako ima indiciju da postane zaista veličina jedne kompanije. I citiram zaista reči moje koleginice Valentine, koja je sada u Kini, koja je u jednom kontekstu rekla, pa mi smo kompanija. I to mi je zaista
ostalo onako upečatljivo i iz ugla ludog umetnika koji nekako nije više zanesenjak i skreće sa ovih tema, počinjem da razmišljam o ozbiljnosti posla. E sad, da li je to pametno ili ne, sa mojih 40 godina ja počinjem da razmišljam ili nikad nije kasno. Mislim da je bitno da se opet vraćamo na onu priču da čovjek zaista uči dokle god je živ. I da je to baš to savršenstvo da se pronađu mladi ljudi, da se pronađu sveže ideje i da se da šansa i njima za usavršavanjem naravno i za prosperitetom, odnosno napredovanjem. U tom trenutku napretka firme, odnosno kompanije ili cele priče, tijena art projekta su zaista potrebna dobre ideje, mladi mozgovi koji su negde željni istraživanja i novih saznanja. Naravno, puni energije i uvek spremni za, jel da, nešto novo. A ja sam ta koja bi trebala svoj rad da zaokružim ovako ili onako radeći i stvarajući koncepte, da li će to biti erotične scene, da li će to biti podloga u dolarima. Nije bitno, bitno je da se paralelno odvijaju priče. I na jedan način mislim da je i ova ovako zašuškana priča o tome šta se to sve meni misteriozno izdešavalo, a sasvim je dovoljno ispričano. Nekako ću je završiti i zaokružiti je tako što ću reći da imam osjećaj za dosta pozitivnih stvari, imam osjećaj za dosta pozitivnih ishoda i situacija, da o tome neću posebno nešto još pričati. Pratit ćete ceo moj rad, pratit ćete moje odlaske, pratit ćete razvoj dizajna i naravno čućete šta se novo dešava. Svi predlozi vezano za eto, ulaganje u Tijana Art projekat su dobrodošli i možete da mi pišete, da eto, pratite video blogove i da subscribe-ujete sve ono što ja pričam. Hvala vam što ste bili tu i danas.